Koliko puta ste, kada sa nekim pričate o državnom uređenju u nekoj stranoj zemlji ili o društvenim vrednostima i mentalitetu stranaca, čuli ma nismo mi Nemačka ili ma nismo mi Norvežani ili Švajcarci, a zašto nismo? I zašto ne bismo bili bolji od njih? Mnogi su izgubili nadu da ovdje išta može da se promeni. Oni koji nisu ne znaju kako. Veruju određenim političkim strankama da mogu promeniti situaciju, a situacija ostaje ista i ne menja se decenijama unazad. A rešenje je vrlo jednostavno i glasi: ako hoćeš da promeniš svet, kreni od sebe. Ne možeš tražiti od drugih da se promene ako nisi spreman ti da se promeniš. Dakle, prvi i najteži korak je da se ti promeniš. I to ne biva preko noći. Ponašaj se onako kako želiš da se i drugi ponašaju. Kada promeniš sebe, trudi se da promeniš svoju porodicu i svoje bližnje. Ali ne na silu. Ne možeš da prebiješ komšino dete zato što je bacilo omot od sladoleda na ulicu, ali možeš svojim ličnim primjerom da pokažeš svojoj porodici i bližnjima kako i oni trebaju da se ponašaju. Kada uspeš da promeniš sebe, svoju porodicu i bližnje, tada će se i tvoja okolina promeniti, a samim tim i ceo narod. Jer ako 3 porodice iz jedne zgrade krenu da sređuju zapušteni park ispred ulaza, sasvim je sigurno da će im se i ostali iza zgrade pridružiti. A kada se generacije koje dolaze od malena nauče pravim vrednostima, mi onda ne trebamo da brinemo za svoju budućnost. Jedan opušak cigarete može da zapali 1000 stogova sena, ali će ih 100 opušaka zapaliti mnogo brže. Svi trebamo da promene započnemo od sebe, a tada će nam doći i ta bolja budućnost. I na kraju bih želeo svima da se zahvalim koji prate i podržavaju moj rad. Zamolio bih vas da zapratite moj kanal i pozovete prijatelje da urade isto, kako bi nas bilo sve više i više. Pozdrav!